Možemo, ja sam neka pitanjica spremio ovde, usput ćemo videti još možda nešto se pojavi samo od sebe, može da. Ajde, ono što je najaktualnije, to kako biste ocenili početak sezone, učinak ekipe, bez poraza, super kup, osvojen trofej, tri utakmice, dve u Evrokupu, dve pobede u ABA ligi, ta jedna pobeda. Da li ste očekivali i kako vam se čini trenutno stanje o ekipe, pre svega? Pa mi nakon završetka prošlogodišnje sezone i svega onoga što se dogodilo smo nekako na vreme krenuli da pripremamo ovu sezonu. Dakle, u trenutku kad se završila prošla sezona mi nismo ni znali da li ćemo igrati Eurocup, obzirom da smo aplicirali za wild card Eurolige. Pa na neki način tu je malo bilo dileme kakvu ćemo ekipu da sklopimo, ali smo u tom nekom trenutku doneli odluku da, obzirom na naše sadašnje ambicije, da napravimo kvalitetniju ekipu bez obzira da ćemo učestvovati u jednom ili drugom takmičenju. Generalno sa rezultatima ne mogu da ne budem zadovoljan, da pobedili smo 9 ili 10 utakmica zajedno sa pripremnim utakmicama i većina tih utakmica su bile na neki način ubedljivo dobijene od strane Partizana. Dakle, vidi se jedan kvalitetan rad, vidi se dobra organizacija, ima igrača još na pojedinim pozicijama koji treba da se podižu. Svi smo više očekivali od pojedinih igrača, da ne navodim ničije imena sada, ali ja verujem da puno ima prostora za njihov napredak i da su neki igrači možda došli u nekom trenutku i nespremni, a smatram da igrači koji su profesionalci mora da se spremaju i tokom letnje pauze. Ono što mogu da kažem da rezultate koje smo napravili u zadnjih dva meseca zajedno sa pripremnim utakmicama su i rezultati koji pripadaju Partizanu. Dakle, ne može uvek da bude pobeda i uvek će nešto biti na ivici, kao što je bilo to i u Laktašima, gde sa plus 13-14 dođete na minus 1, pa se onda borite na jednu loptu, dobijete utakmicu, ali prosto u sportu postoje usponi i padovi. I dolazi će i takvi trenutaka, sigurno i u budućnosti, gde ćemo i gubiti utakmice od slabijih ekipa i gde ćemo dobijati jače ekipe, ali važan je taj prosek i važan je taj krajnji cilj. Očekuje se to angažovanje tog beka, priča traje praktično od početka prelaznog roka. Spominjao se Gaudlok, spominjalo se još neke imena, kasnije se ponovo aktualizovala priča oko Gaudloka. Da li tu ima nešto novo, dok li ste stigli po tom pitanju, da li očekujete uskoro da bude angažovan taj igrač i da li je neophodan istog trenutka da se dovede? Ja se radujem što sam uspeo ove godine apsolutno da upravni odbor, odnosno nas iz menadžmenta, sklonim iz prelaznog roka. Dakle, ja kao predsednik kluba se jesam pitao za visinu ugovora, jesam se pitao za uslove ugovora i tako dalje. Sve su se konsultovali sa mnom, ali stručni štab donosi odluku kada treba da se napravi pojačanje, naravno uz saglasnost kluba i na kojoj poziciji treba se donese pojačanje. Nama je ostala ta pozicija nepopunjena i kada smo krenuli na neki način sezonu, svi smo znali da nam nedostaje taj back shooter, obzirom da je Vanja Marinković otišao iz kluba i tako dalje. I imalo je nekoliko opcije tu. Što se tiče Gaudloka, svi smo na neki način zainteresovani bili za njega, ali obzirom da znamo da je on izašao iz teške povrede i on je i danas u procesu oporavka, obzirom na njihove zahtjeve i njihove želje i visine ugovora, jako je teško kada vodite Partizan i imate ograničeni budžet da se kockate s takvim stvarima. Dakle, taj ugovor niko neće ni da osigura i tako dalje. Mi moramo dobro da razmišljamo. Trener i stručni štab donose odluku o tome da li će na neki način biti potrebno da dovedemo beka šutera i da li neće. Što se tiče kluba, klub će dati podršku u skladu sa svojim mogućnostima i to je u nekom našem planu. Nije ni jednostavno kada napravite hemiju u ekipi, kada napravite jednu konstelaciju igre sa njihove strane, kako je to naš trener i učinio, kada napravite jedan nivo organizacije igre i sad u tom nekom trenutku treba da uklopite opet sad nešto, još jednu kockicu u taj mozaik koji mora da se uklopi. Ali to je njihov posao, oni su za to plaćeni, oni o tome treba da razmišljaju, mi kao klub treba da obezbedimo uslove i da damo podršku. Dakle, oni ako predlože da treba i kada treba i koga treba, učestvovat ćemo u tome i donećemo kvalitetnu odluku. Rekli ste jednom prilikom da tokom leta bilo razgovora i sa Milisavljevićem i sa Mačvanom i sa Raduljicom. Nema mnogo kvalitetnih igrača koji bi istog trenutka dali doprinos igri Partizana. Opet, postavlja se pitanje koja je odnos cena domaćih igrača i inostranih igrača? Sad imate dve vrste domaćih igrača. Uvek su najjeftiniji igrači koji dolaze iz vaših omladinskih škola i svi oni koje ste sada nabrojali koji su igrali iz Partizana, većina njih je došla iz naših omladinskih škola. Ti igrači uvek s cenom na tržištu budu najpovoljniji za klub. Zato što klub
u nekom periodu ulaže u njih i naravno klub to ulaganje kasnije naplati kroz visinu ugovora. Najjeftiniji vid, recimo, na neki način potpisivanja ugovora sa nekim igračima je kada potpišemo sa našim igračima iz mlađih kategorija. Igrači, Partizanovi igrači koji su napravili karijere, pa manje više kada se vraćaju Partizan nakon nekoliko godina, ako su u životnom dobu da još uvijek mogu da igraju košarku na nekom višem nivou, manje više koštaju kao strani igrači. Postoji taj jedan deo, taj deo sentimentalnosti prema Partizanu, gdje oni uzmu u obzir da znaju šta je Partizan i šta time dobijaju i obzirom da žive kod kući u svojoj zemlji, pa to kada uzimaju u obzir, ti ugovori budu nešto niži, neznatno ali nešto niži. I mi smo razgovarali sa svim moguće dostupnim srpskim igračima u ovom prelaznom roku na svim pozicijama. Dakle, iznuđena rješenja i ono što smo pravili sa stranim igračima je prosto bilo uvek u trenutku kada domaći igrači nisu pristajali. Jako je teško da na neki način dovedete naše domaće igrače koji su u usponu karijere negdje u inostranstvu. Budžeti klubova koji se takmiče i sa nama i u Eurokupu i Euroligi vi sigurno znate i zna celokupna javnost da su po nekoliko puta veći. Dakle, igrači bez obzira koliko god da vole Partizan i vole Srbiju i tako dalje, oni ipak rade za novac i oni imaju tu neku karijeru i neki kontinuitet od par godina i to u tom životnom dobu šta stvore, naprave, napravili su. Kasnije mnogi od njih postanu sportski radnici, ali teško da postanu negdje neki menadžeri ili privatni biznis se bave i oni su svjesni da moraju da stvore novac u tom dobu. Tako da je jako teško, recimo teško dovesti toliko domaćih igrača i tu sudbinu nemamo samo mi. Tu sudbinu, recimo, u većoj meri dele klubovi po Evropi. Vi znate da u Nemačkoj ima klubova koji imaju po jednog ili dva nemačka igrača. Da turski klubovi koji se sada takmiču u Euroligi imaju po nekoliko turskih igrača koji uglavnom sede na klupi. Malo je jako malo igrača koji igraju košarku. Ista je takva situacija i u Španiji i u svim zemljama košarke. Jer prosto je jako teško. Sad košarkaško tržište je na neki način dosta je prošireno, dosta je zahtjevno. Mnogo se više ulaže recimo u košarku nego što košarka direktno donosi od transfera i od karata i od sponzora i tako dalje. Košarka je postala prestiž danas. Košarka više nije takmičenje kao što je nekada bilo i gdje je Partizan pravio rezultate, da je bio prestiž da učestvujete u, prosto da budete član Partizana i tako dalje, da je Partizan na domaćim igračima se zasnivao celokupan taj učinak i tako dalje na kvalitetnom jednom trenažnom procesu i na domaćim igračima, ali to se sad više sve izgubilo. To se tržište promenilo. Vi vidite da postoje ekipe koje su sada došle da igraju Euroligu koje nemaju bukvalno po 1-2 trofeja, ali imaju sponzora po 7-8 miliona eura i oni se posmatraju isto kao bivši šampioni Evrope, kao učesnici Final Four-ova, kao ekipe koje imaju milione navijača iza sebe i to se više ne gleda, nažalost. Više se košarka ne prepoznaje u najvećoj meri kao što se nekada je prepoznavala. Situacija se promenila, danas se najviše gleda novac. Spomenuli smo Milosavljevića i trener Trinkjeri je letos jednom prilikom rekao da je on praktično bio Partizan u fudbalskim rečnikom, prešao je tu liniju. Šta se na kraju dogodilo? Ja sam se sa Gagi Milosavljevićem video baš pre neki dan na utakmici protiv Tofaša. Bio je nekoliko minuta kod mene u loži. Gagi Milosavljević, veliki Partizanovac i mi smo u tom nekom trenutku kada mi smo poslali na neki način upit i rekli da smo zainteresovani za njega da dođe u Partizan. Oni se nisu izjašnjavali za visinu ugovora, mi smo dali neku našu ponudu, obzirom da smo znali manje više koliko on zarađuje u klubu gdje se tada nalazi. Međutim, on je doneo odluku da ostane u klubu jer ima jako dobre uslove, kvalitetne uslove i vjerovatno klub u kome sada igra je shvatio i znao da je on dobio ponudu iz nekog drugog kluba. Vjerovatno su tu ponudu povećali. Gagi Milosavljević ima privatni život, porodica mu tamo živi i vjerovatno je bilo teško da donese takvu odluku. Nije ništa bilo po sredi da je neko učestvovao u tome, da nije želeo da ga dovede i tako dalje. Meni je žao što mu se dogodila ova povreda. Ovim putem želim da mu pošaljem poruku da mu želim brzo oporavak i da se jednog dana vrati Partizan. Kažete mi koliko je danas lakše Partizanu da angažuje igrače, dobrog igrača, odnosno u period kad ste došli u klub, kad je bilo mnogo toga nesređa? Da, vi ste bukvalno sada došli i ovaj intervju radimo kada je praktično dve godine našeg rada. Dakle, ja sam u oktobru 2017. godine došao Partizan sa ovim upravnim odborom, sa ovim ljudima koji su u klubu i ne treba previše govoriti o tome gdje se tada klub nalazio. Klub tog trenutka nije ni postojao. I bio je klub nekih klubova koji se sada takmiču u KLS-u, koji igraju u Srpsku ligu i tako dalje.
on je imao i tada ime kakvo ima sada i Bogu hvala imao je navijače kakve ima i sada i kakve uvek imao i to je spašavalo i ostavio Partizan u životu. Dakle, klub se nalazi na 10 stepenica iznad onoga gde se tada nalazio, ali i situacija je i danas teška u srpskom sportu, ne samo u Partizanu. Jel? Uvek su nama u Srbiji mnogo veće želje od realnih mogućnosti u kojima se nalazimo. Dakle, Srbija danas funkcioniše i dosta više ima novca nego što je nekada bilo, ali retko se desi da neka privatna kompanija pozove sama i kaže eto, naša kompanija navija za Partizan i nama je Partizan nekad nešto dao u životu i sećamo ga se po nečim lepim, evo, mi ćemo da pomognemo. I ima dosta kompanija koji jesu sponzori, hvala na tome, ali, kako da vam kažem, sve je manje toga. I moramo da shvatimo da klubovi koje mi vodimo, zapravo ja odgovaram za Partizan, moraju da se vode pametno. Dakle, mora da se vodi računa o troškovima, moraju ljudi koji rade u Partizanu da shvate da se od rada živi. Zašto ja insistiram i dosta kritika je upućena na moj račun s te strane da karta za utakmicu mora da se plati. Ljudi moraju da shvate da mi kada smo igrali, recimo Final Four, kada smo igrali Euroligu godinama u kontinuitetu, da je najveći prihod od karata za celu godinu bio 400.000 eura. Mi smo sada premašili na početku sezone tu cifru i prešli smo cifru od 500.000 eura na osnovu prihoda od karata sezonskih i dnevnih karata koji imamo sad trenutno. I prosto samo tako možemo da funkcionišemo i tako možemo da opstanemo. Nažalost, mi i danas se dosta borimo sa starim obavezama i dosta ima još tih starih, ne dosta, ali jednim delom nas te obaveze stare i umaraju. Jel? Znate kako danas je 2019. godina, na koraku je da dođe 2020. godina. Dakle, neko ko je igrao pre deceniju u Partizanu ili trenirao u Partizanu pre deceniju, pre 10 godina, ja sada njemu plaćam te obaveze. Plaćam neke rate za ostale i tako dalje. Još ima takvih, nema ih puno, ali ima i ove godine ćemo platiti nekih 300-400 hiljada eura takvih slučajeva. Vi dobro znate da recimo, eto, i jedna dobra kvalitetna pozicija jednog kvalitetnog evropskog igrača košta toliko, koji može da napravi razliku. Dobra je stvar, mi smo, recimo, kad sam ja došao u Partizan sa aktuelnim trenerom Mutom Nikolićem, tog trenutka plaćali 7 bivših glavnih trenera. 7 bivših glavnih trenera. Dug obaveza prema tim bivšim trenerima je bila preko 800.000 eura ukupno. Danas je gotovo se to svelo na 3 trenera. Muti Nikoliću možda ima još jedna rata i tako dalje. I većina ti trenera je isplaćena, ostalo je još nešto Dušku Vujoševiću, manje od polovine koje se plaća u mesečnim ratama. Ali kako vam kažem, sve to umara, sve to čoveku donosi jedan dodatni stres umjesto da mu donosi jednu novu energiju, da donosi više u klub. Ali mi smo se u velikoj meri sa tim stvarima izborili, imamo jedan dobar kontinuitet i mi više ne živimo na način kako se nekada živjelo u Partizanu, da je se delilo od 10 godišnjih plata 4 plate. Mi smo se za prošlu godinu izborili da podijelimo 9 plata, od 10 plata, 10-u ćemo da izmjerimo uskoro, pošto je krenula nova sezona, pa hvatamo kontinuitet za prethodne obaveze. I na način kako ja govorim otvoreno o ovim stvarima, većina klubova stvarno neće da otvara karti i priča o tome, a ja ne mislim uopšte da tu treba da bude nešto skriveno, da prosto uvek neko može da posvjedoči tome i tako dalje. Koliko se ovo šta što ste rekli je promenilo sliku o Partizanu i kod menadžera i kod roditelja igrača, da je klubu lakše da dođe do, da kažemo, kvalitetnog potpisa? Pa to su neuporedive stvari. Dakle, sad mogu da pričam ja o tome i 20 minuta, ali to su neuporedive stvari. 2017. godine u oktobru mesecu klub je bio posnim osnovama u blokadi i banovan od strane BAT-a, odnosno FIBE, zabranjena registracija igrača na početku sezone, blokada od strane banke, blokada od razno raznih poverioca, nikom se nije plaćalo ništa. Kada dođe novac, dođe 2 puta godišnje, on se potroši bukvalno u jednom danu i tako je situacija funkcionisala zbog svega što je se nagomilalo iz prethodnih godina. Danas deca rado dolaze u Partizan. Uslovi u areni su fenomenalni, treneri koji rade u Partizanu su fenomenalni, stručni štab je fenomenalan, arena nam je dala jedan dobar i kvalitetan servis. Mnogo lakše danas potpisujemo ugovore nego što je bilo ranije. Ne samo za klince, nego i za starije igrače koji igraju za prvi tim. Pa vi ne možete da shvatite, meni to nije bilo jasno nikako da prošle sezone, recimo, još uvijek su imali tu reputacijnu štetu koja se Partizanu napravila kroz protekle godine, da prošle godine smo imali neki novac koji smo bili skupili, koji smo generisali što od pretplatnih karata, što od sponzora, da nismo mogli da kupimo jednog igrača, da niko nije htio da dođe u Partizan. Dolazili su manje više igrači koji nisu imali
klubove. Vi ste videli gde su igrači koji su sad završili u NBA-u, iz kojih su klubova dolazili i tako dalje. Da, bukvalno morate da se kockate kad i dovedete iz nekih nižih liga, da pratite ko ima kakav potencijal, da nema nekakve zdravstvene mane, da nema neke druge mane, životne probleme i tako dalje, i da se onda kockate s tim stvarima da pravite te igrače. Dakle, nigde je igrač, kao što ove godine smo se za Rašona Tomasa borili sa Makabijem i sa još nekim drugim klubovima i tako dalje, i da igrač prosto donese odluku jednu da između takvih klubova Eurolige dođe u situaciju da na neki način igra u Partizanu. Ne samo on, nego mnogi drugi igrači. Recite mi, eto, dve godine prošlo kako ste došli u klub. Manje više kada ste došli, vjerojatno ste znali šta vas čeka, ali sad, evo, iz ove perspektive, gledajući taj period i sve ono što ste prošli, što tek treba prođete, da li biste se prihvatili to posao? Pa, znate što mi kažem iskreno, ja sam inače odlučan čovjek u životu i kada nešto odlučim, nikada se ne povlačim. Meni je znatno situaciju kroz ove dve godine olakšao i menadžment u klubu. Olakšali su članovi upravnog odbora, olakšao je potpredsjednik kluba i svi ljudi koji rade u klubu. Dakle, hvala im na tome što oni na neki način kad sam došao u klub nisu želeli da frontalno sve probleme stave na sto i sad kao evo došao je neko novi, neka sve probleme reši. Nego su pametno i selektivno iznosili problem po problem, rešavali smo ga temeljno, ali svi zajedno, ne ja sam. I na neki način oni su mi davali energiju i podršku kakvu mi daju i danas dalje. Partizan danas ima jedan ozbiljan tim, radni tim ljudi koji su profesionalci, koji su meni za ponos kvalitetno plaćeni kroz ova protekla 24 mjeseca. Dakle, ja kad sam došao u Partizan, ljudima je se dugovalo u prosjeku 20 plata. Kad sam došao u Partizan, 24 mjeseca su primili 24 plate i od zaostalih plata nekoliko plata. Dakle, ja od ljudi tražim odgovornost i oni su mi pomogli da dođem u ovu situaciju u kojoj se sada nalazim. Da sad znam kroz što bi prošao i da je sad, recimo, današnji dan 2017. godina, da sve ovo znam što znam danas, pa ponovo bi isto prihvatio. Ponovo bi isto prihvatio jer ja sam pre svega veliki partizanovac, bez obzira na to što sam danas predsjednik Partizana, i neko je morao da pomogne Partizanu u tom trenutku. Ja sam gotovo siguran da država sigurno ne bi dozvolila da se Partizan ugasi u tom trenutku, ali nekada ni ne bi mogao da pomogne jer je situacija bila takva da je se dugovalo 4 budžeta, da su blokade na sve strane i tako dalje. Ja verujem da Partizan ne bi ni postojao danas, da ne ostoja, da se nije prihvatio, nego da se nije prihvatila pre svega ova grupa ljudi koja je u Partizanu, ili da se neko drugi prihvati i tako dalje. Situacija koja je tada bila tu za mene je bila iznenađujuće loša. Ja sam znao da je loša situacija, ali nisam mogao da pretpostavim da je toliko loša situacija. Nisam mogao da shvatim, ja sam 20 godina u privredi, gledao sam ja, imam odnose i sa preduzećima koji teško posluju, koji teško plaćaju, koji se zajme kod banaka, koji se zajme na razne načine, ali ja to nisam nikada vidio u životu. Da sede ljudi koji rade, koji ne primaju platu po dve godine, da bukvalno su bile flašice rose kao ovdje na stolu i toalet papiru u toaletima i ništa više. To je neka vrsta lojalnosti? Pa hvala tim ljudima što su izdržali te teške godine i oni su pokazali da Partizan više vole od novca. Danas se puno ljudi kune u Partizan. Danas je puno ljudi napravilo karijere od Partizana. Puno ljudi, evo, pre neki dan je Dejan Bodirova sam zvao i predložio da kupi sam, recimo, jednu ložu da pomogne time klubu. Ta loža košta 850.000 dinara. Puno ima ljudi danas koji žive na temeljima Partizana, na onome što im je Partizan dao. Mnogi su od njih i dali Partizanu nešto, a mnogi od njih danas i zaborave klub na neki način i navijaju za njega, ali zaborave da na neki način mogu da ga pomognu na razno razne načine. Jel? Mi moramo da negujemo generacije kakve su nekad negovali naši dedovi, da se radujemo sutra i mi nekim generacijama koje će doći. Vi shvatate sad u čemu je problem. Gde smo mi došli kao Partizan? Mi imamo rupu od 5 godina u istoriji kluba, pre svega, gde nismo osvojili ništa i gde smo proizveli bukvalno 2 igrača. A to Partizanu nikada nije bilo tako. Partizan je od 1 do 3 igrača godišnje proizvodio, jedin delom živeo od toga i jedin delom čuvao istoriju. I sada se na neki način taj kontinuitet nastavlja. Mi u mladinskoj školi imamo jako kvalitetnu decu, imamo kvalitetne igrače, gde se sada neke ekipe iz Amerike i tako dalje, Evrope, zanimaju za njih kada klinici imaju 16-17 godina, ali mi ih kvalitetno razvijamo, čuvamo, tako da. Mnogi su bili skeptici kada ste došli na čelo kluba. Da li mislite za ove dve godine ste konačno ubedili one, da kažem, koji su najviše sumnjali
u vaše dobre namere, aj tako, ako mogu tako da kažem, da ste tu, eto, s razlogom i da ne želite da skrenete s tog puta koji ste počeli. A ja sam naučio u životu da dela više govore od reči. Ja šta god da sam tada rekao, ne bi bilo dovoljno da dokažem da sam došao sa čistim namerama. Mislim da dela o tome govore i da je to nešto što ljudi koji su bili protiv mene lično i protiv svega onoga što sam ja radio u životu i kako sam došao u taj klub, su bili direktno protiv mene, nisu bili protiv Partizana. Dakle, opet postoji jedna grupa ljudi koja je bila u strepnji da li je došao neko ko je blizak nekom i ko, da li taj sad je neko došao da na neki način ugasi Partizan ili sloni Partizan. Pa ja svaki dan, kao što se bavim svojom kompanijom, bavim se i Partizanom. Dakle, ako neko... Mislim, sad su to već glupe teme. To je tema koja je bila pre 2 godine. Ali drago mi je da sam ljudima uspeo, ne rečima, nego delima, sa ovim ljudima koji su u klubu, da pokažemo da su naše namere čiste, da su naše namere iskrene, da se mi za naš klub borimo. To što ja nekada neću sa nekim ljudima koji su naučili da vode verbalne ratove i koji su naučili da na neki način malo rade, a puno da pričaju, da se borim na njihov način, to ne znači da se ja ne borim za svoj klub. Ja imam svoj način borbe, ja imam svoj način rada i taj način rada pravi neke rezultate. Da su ti rezultati dobri ili nisu dobri, da li su oni dovoljno dobri da bi se drugima dopali? Ja mislim da su oni maksimalno dobri za ove 2 godine. Jer klub kakav smo imali pre 2 godine, gdje se on sada nalazi? U svakom smislu. I organizacijom, i finansijskom, i rezultatskom i tako dalje je daleko, daleko, daleko od onoga što je bio. Ja mogu da kažem da bez obzira kako god ja ostao u Partizanu, da li još jedan dan, da li još 1 ili 2 ili 3 godine koliko moj mandat traje, bih poručio onome ko bi došao posle mene u Partizanu da se više nikada Partizan ne vrati na ono što je bio. Jer ne znam da li bih imao više neko snage da sve ono prođe što mi prošli za ove prethodne 2 godine. Jer to je jako teško kada dođete negde među neku grupu ljudi koja samo vidi rezultat i onih 40 minuta jedne utakmice. Ali pre toga postoji mnogo neprespavanih noći, mnogo teških i sumornih dana kada morate da rešite neke situacije i da izađete iz nekih stvari. Ja se sećam da sam pred 1,5 godinu sa Nikolom Lončarem otišao u FIBA, u sedište Bata, da ih zamolim malo za razumevanje. Da ćemo sve da platimo, ali da ne možemo da platimo isti dan. Znate, kad dođete iz jedne ozbiljne kompanije, iz jednog ozbiljnog sistema, gde ste naučili na jedan red, gde ste naučili da se poštuje valuta i da se poštuju plaćanja, i s jedne i s druge strane, da pitate da li nešto možete malo kasnije. Po prvi put u životu izgovorite tu reč. Dakle, to su neke promjene u životu i meni je ovo jedno veliko iskustvo, jer se nikad ne zna šta vas čeka u životu. Tako da sam sad naučio kroz ove 2 godine da je moguće i ono što je meni, za mene uvijek bilo nemoguće u životu. Ja sam u Partizan došao kada sam imao nepunih 38 godina i za mene je to bilo stvarno na neki način jedno veliko iskustvo kroz ove 2 godine i jedna dodatna škola koju sam završio kroz ove 2 godine. Srpski košarac je svakako potreban jak Partizan, naravno i jaka Crvena zvezda. Koliko može jak Partizan uopšte da stvori problem, odnosno da stvori problem na relaciji Partizan-Crvena zvezda? Vidite, teška je situacija, to je pre svega teška tema. Dakle, što se tiče košarke, veoma je diskutabilno ko ima više navijača u košarci, da li ima Crvena zvezda ili ima Partizan. Puno ljudi koji su moji prijatelji, bliski prijatelji, recimo u fudbalu navijaju za Crvenu zvezdu, a u košarci navijaju za Partizan. Ne zbog Ostoje, nego što je Partizan u košarci to što jeste. Izgubio je korak sa vremenom u jednom periodu, ali sad se polako vraća i tako dalje. Da li jedan klub pravi drugome problem? Ja mislim da ne pravi. Kao što funkcionišu Real Madrid i Barcelona, a žive pod jednom kapom i žive pod jednim krovom i tu postoje ti rivalski odnosi i tako dalje, ali mora da postoji granica. Dakle, za nas je bilo mesta i 50. godine, mora da bude mesta i u 2020. godini. Mi mora da vodimo računa samo o tim nekim stvarima da ne proizvodimo mržnju. Dakle, ja ću se truditi da u budućnosti se uvek suzdržavam kada su pitanju naši odnosi, jer nekada je teško kada vam neko napravi štetu i kada svesno uradi protiv kluga koga vi predstavljate da se suzdržite. Ali ako nastavite dalje, to podublje naše odnose. Ali prosto nekada u situaciji morate da se postavite zaštitnički prema brendu, prema klubu koga vi zastupate. Prosto ne možete doći u situaciju da neko izgovara neistinu, da vam pravi štetu na razno razne načine, a da vi vaš klub ne zaštitite. A da pritom ostanete, da sačuvate i integritet i vas i kluba koga zastupate, sve to nekad u trenutku jako teško. Ja mislim da je Srbija jako bogata zemlja
ne samo po tome što ima Zvezdu i Partizan, nego jednim delom što ima Partizan i Zvezdu. Dakle, Partizan i Zvezda su srpski brendovi koji su prepoznati širom sveta i Partizan, pre svega u košarci, je poznat bukvalno svima, ne samo na našem kontinentu, nego na drugim kontinentima. Kažite mi, malo kad smo pričali o mladim igračima, da li ste se iznenadili kada je Marko Pecarski potpisao ugovor sa FMP-om i zanima me kakva je situacija sa Đorđem Pažinom, da li je on još u klubu, ništa se umeđu vremenu nije dogodilo, od one najave da bi trebalo potpisati taj profesionalni. Što se tiče Marka Pecarskog, ja sam već govorio na tu temu u prethodnom periodu u medijima, nije mi iznenađenje nikakvo, obzirom da je Marko na neki način protekle dve godine verovatno ima veće očekivanja od sobstvenih mogućnosti Darke. Dakle, Marko je dobio nekoliko prilika i tako dalje. Mi smo dosta navrata razgovarali sa njegovim roditeljima i sa našim trenerom i tako dalje i na kraju je mišljenje naše struke bilo da Marko Pecarski nije nivo igrača gde bi sad Partizan trebao da trpi i gubi utakmice da bi on proigrao i tako dalje. Prosto nekada morate da date vašoj deci šansu da istrpite neke trenutke i tako dalje da bi oni postali igrači. Trpeli su se i danas mnogo veliki igrači koji su igrali nekada u Partizanu i Duško Vujošić to često čini i gubi utakmice da od njih napravi igrača. Ali prosto ako imate struku kakvu danas ima Partizan, ako to jako dobro plaćate, ako poštujete svoje obaveze na vreme, onda morate toj struci da verujete. Da li je to bila greška ili nije, pa znaćemo kroz nekoliko godina. Ja bez obzira na sve, Marku, želim, bez obzira što je potpisao za FMP ugovor, želim stvarno puno sreće u budućnosti. Ja bih želeo da on dostigne najviši nivo u životu i da nastavi stope svoga oca, jer Marko ima pre svega i divnu porodicu. I to je jedna i kulturna i patrijarhalna porodica koja zaslužuje da Marko nešto napravi. Da li hoće ili neće, zavisi isključivo od njega. Želim mu puno sreće. Što se tiče Đorđa Pažina, mi smo sada u pregovorima sa njegovim menadžerom i izgledno su šanse da potpiše profesionalni ugovor sa Partizanom. Dakle, imaju još neki detalji da se dogovore, ali oni su izrazili želju da bi Pažin ipak ostao u Partizanu i tako dalje. Tako da ćemo vidjeti narednih dana da li će to dogoditi ili neće. Trenutno ne trenira sa klubom? Trenutno trenira individualno. Da. Recite mi, Aba Liga od sledeće sezone, neće imati garantovano mesto u Euroligi. Kako iz ove perspektive, gledajući Eurocup, finalisti dobijaju mesto u Euroligi, šta je za Partizan, ovako kažemo, ne lakši, već onako, gde vidite da je možda kraći put da se dođe, da se vrati, odnosno, u Euroligi? Pa obzirom da je sad Eurocup prohodniji nego što je bio, obzirom da finalisti idu direktno u Euroligu, mislim da su sad šanse podjednake. Crvena zvezda ima jako kvalitetan tim koji je na neki način i najskuplji u regionu. I ja ne znam da li u istoriji Zvezda imala i skuplji tim po igračima i to je manje više i prepoznato na nekim utakmicama koje su odigrali da se takmiče sa timovima koji imaju 15-20 miliona eura budžet, gde će biti velika konkurencija u ABA ligi, ali siguran sam da za nas postoje velike šanse i u ABA ligi i u Eurokupu. Mi ćemo podjednako na neki način biti usređeni na oba takmičenja, a gde su nam veće šanse, pa nisam siguran baš da mogu da vam odgovorim tačno na to pitanje. Dakle, mi u Eurokupu nastupamo jako kvalitetno za sada. Imamo teška putovanja narednih 20 dana i sve su to putovanja gde prosto bukvalno putujete dan i po i imate pola dana za pripremu da se takmičite s nekim timovima. Jako je dobra stvar što smo pobedili u prve dve utakmice. Jedini smo u grupi koji imamo dve pobede i prvi smo na tabeli. I bilo bi mi drago da na neki način napravimo te neke značajnije rezultate u Eurokupu. Ja sam svom timu ljudi u Partizanu i stručnom štabu preneo šta su ambicije Partizana za ovu godinu i koji su to ciljevi. Ne bih da ponavljam, svi znate šta je cilj Partizana. Tako da ćemo sve dati da se vratimo tamo gdje pripadamo. Jako mi je drago da, što ste malo pripostavili ste pitanje za ABA ligu, ja sam se protivio na skupštinama ABA lige, čak sam jednu skupštinu napustio kada nisu hteli da puste diskusiju, da pričamo o tome zašto je Euroliga ukinula i to jedno zagarantovano mjesto i zašto smo ćutali kada su ukinuli dva zagarantovana mjesta i da prosto otvorimo diskusiju na tu temu i da zakažemo razgovor o Euroligi. Jer mi previše regionalno ulažemo u košarku, ne samo Partizan, nego i svi ostali klubovi, da ne bih imali za to zagarantovano mjesto. A u to i treba uključiti i košarkašku istoriju sa ovih prostora koja je neverovatno značajna za celu evropsku košarku. To nisu htjeli da urade, ali malo raduje to što je pre neki dan
predstavnik Eurolige izašao i što je rekao da će ipak ABA Liga imati zagarantovano to mesto i da bi to treba da bude prvi sa tabele itd. Ja verujem da tu postoji jedna stvar, da su oni tu učinili iz razloga zbog jednim delom, zbog finala koje se dogodilo i ove godine i prošle godine i da prosto oni ne žele da na neki način, da ako neki finalista na nesportski način dođe do prvog mesta, učestvuje u Euroligi. Mislim da su oni to uradili da bi došli u situaciju sutra da procenjuju ako je neko napravio neki prekršaj i da neće da ga kazni menadžment ABA Lige koji je smenjen, da oni mogu da reaguju tim modelom i da kažu to prvo mesto nije stečeno na sportski način i mi ne prihvatamo taj klub, prihvatamo neki drugi itd. Ja verujem da je to njihova namera. Ako je to njihova namera, obzirom na ono što smo mi dozvolili protekle dve godine, bez obzira koji načinio tu štetu, mislim da su pravi. Čime biste bili zadovoljeni na kraju sezone? Rekli ste da je taj plasman u Euroligu, odnosno povratak u Euroligu, prvi i osnovni cilj, ali opet treba sačuvati igrače, treba sačuvati kostur, možda nekog i prodati. Onako, pretpostavljam da već dugoročno razmišljate šta može da se dogodi. Pa pre svega ću biti zadovoljan da svi ljudi koji rade u Partizanu i stručni štab igrači daju sve od sebe da mi ispunimo naše ciljeve. Mi ne možemo više od onoga nego što možemo. I toga svi treba da budemo svesni. Nekada u sportu i kada uložite puno, ne ispunite svoje ciljeve. Ja verujem da sa ovom ekipom i ovim načinom rada i uslovima koje danas ima Partizan možemo dosta ove sezone. Dakle, ja uvek razmišljam dugoročno. Uvek razmišljam šta će da se desi u januari i u februaru mesecu, a ne samo šta će se dešavati krajem ovog tekućeg meseca. Mislim da možemo puno, ne bih o tome šta ja očekujem i koliko ja očekujem da dođemo i tako dalje, to zavisi prosto od rezultata. Ali ako date sve od sebe, nagrada mora da stigne. Prosto možda ne stigne u nekom trenutku kao što nam nije stigla prošle godine jer je nismo zaslužili kvalitetom. Ove godine imamo kvalitet, imamo mnogo bolje uslove i mislim da nagrada treba da bude na neki način da dođe ove godine. Naš cilj je konačno da se vratimo na neki način u Euroligu preko jednog ili drugog takmičenja i tako dalje, ali to je naš cilj i mi taj cilj ne krijemo. Evo, za kraj, Partizan je u areni, svakako mnogo bolji uslovi, mnogo veća dvorana, sve onako podređeno i igračima, ali i navijačima. Zanima me u odnosu na Pionir, koliko su veći i prihodi, a koliko su naravno veći i rashodi kada se podučite? Pa, sad ću da vam kažem o čemu se radi. Nažalost, većina ljudi iz javnosti misli da su nenormalno veći rashodi. Nama je arena napravila komercijalnu cenu kako bi napravila svim drugim klubovima pre svega. Uzeli su u obzir da ćemo mi 12 mjeseci da treniramo u maloj areni, da ćemo sve utakmice manje više da igramo, izuzev ove dve utakmice koje dolaze, jer je arena u tim terminima bila rasprodata, su mislili da su troškovi uvećeni tri puta. Ali ja ću vam navesti nekoliko primjera gdje ćete shvatiti da to nije tako zapravo. Mi smo prošle godine, recimo, samo promjenu nalepnice na parketu, jer nemamo naš parket, pošto stalno menjamo to sa Crvenom zvezdom naše ambleme i recimo kazne za neobezbeđenje utakmica zato što je nemoguće bilo obezbediti utakmice u Pioniru, platili 100.000 eura. Mi smo prethodne godine sa PDV-om recimo trenažne centre koje smo zakupljivali, Korin i tako dalje, platili preko 100.000 eura. I plus Pionir za celu godinu takmičarsku. Kada uzmemo u obzir sve troškove koje smo platili prošle sezone i sve štete koje smo platili zbog načina gde smo se takmičili i sadašnje troškove, bukvalno smo otprilike na istom nivou. Isto ćemo potrošiti para kao prošle godine. E sada dolazimo, zašto je to dobar potez? Dobar je potez zbog komfora, dobar je potez zbog mogućnosti da se proda mnogo više karata, mnogo više marketičkih aktivnosti da se radi, dobija klub na ugledu kako je dobio na ugledu, dobija na udobnosti jedne svoje dvorane za treniranje koja je evropskih kvaliteta i tako dalje. Našim potezom prelaskom u arenu, Partizan narednih 5 godina je dobio budućnost. I to da li će neko da shvati ili neće da shvati, meni je bilo jako teško da u tom trenutku, ja to čak nisam ni iznosio na upravni odbor. Bilo mi je jako teško da donesem tu odluku. Jer znam da su navijači naučili da utakmice naše budu u Pioniru, naučili su na akustiku koju stvarno Pionir daje, ali prosto ako hoćemo da budemo evropski klub, ako hoćemo da se takmičimo sa klubovima u Evropi, moramo da izađemo iz nekih stvari. I način na koji je Partizan igrao nekada Euroligu, i kako je dolazio do nje, danas više nije takav. Prosto se gleda broj navijača, gleda se komfort hale u kojoj stakmičite, gledaju se uslovi gdje ekipe gostuju i mi pre neki dan kada smo imali ekipu utakmicu sa Tofašom, na rad našeg marketinga je stigla pohvala iz Eurolige,
putem e-maila gde su pohvalili organizaciju utakmice i da stvarno nisu očekivali da je Partizan na taj nivo došao za tako kratko vreme. I mislim da je to jako dobar potez. Mi u Areni imamo jako dobar servis i ja stojim iza te odluke da je ona kvalitetna. Da li smo nešto izgubili? Izgubili smo nešto. Da li smo dobili? Dobili smo mnogo. Tako da moramo da shvatimo i da je koncentracija naših navijača zapravo na Novom Beogradu, Zemunu i tako dalje, gde ljudi mnogo lakše putuju do hale, gde je hala koja ima parking i tako dalje. Pa nije lako bilo ni Bayernu da promeni svoju halu koju igra ceo život, pa prosto su doneli odluku, tešku odluku, ali su doneli i prešli su u neku drugu dvoranu i tako dalje. Ja sad pogledate uslove u kojima se takmiče evropski klubovi. Pa to su manje više uslovi kojima danas takmiči Partizan. Dakle, sve ekipe koje igraju u Euroligi danas, nijedna od njih nema bolje uslove od Partizana. Ono što na čemu treba da radimo, sistem organizacije i recimo nekih drugih stvari može da bude na dosta većem nivou, ali obzirom da smo mi prešli u Arenu pre gotovo par mjeseci, mi se još uvek učimo na tome, tu je puno prostora i ja verujem da će nama Arena jednim delom dati mogućnost da napravimo održivu situaciju i da tim jednim delom, što je moja želja, živimo od sopstvenih prihoda, kao što je bilo i ove i prošle godine. Partizan od 2013. godine do 2018. je uzeo 0 dinara otprilike od transfera. Mi smo ove godine uzeli preko pola miliona eura za karti i preko pola miliona eura za obeštećenja od igrača. Dakle, preko milion eura smo prihodovali samo po tim osnovima, bez privatnih sponzora i tako dalje. I to je takođe jedan vid uspeha i organizacije ovih ljudi koji sede u Partizanu.